ozbiljno mislim. Ja mislim da bi budžet ove zemlje bio pun milijardama. Samo da se uvede zakon kojim se najstrožije kažnjava svaki oblik čuđenja. Čuđenja? Da. Ja, odlično. Dođe pandur na ulici i kaže, aha, čudio si se, 10 €. Tako da, dakle, pomisli koliko puta si rekla ti u toku dana, kao, da ne verujem, da ne verujem, šta je rekao, pa sve po 5 € radila bi samo za plaćanje kazni od čuđenja. A u sve neopravdano čuđenje. Znaš, neopravdano. Evo, pa videli smo danas i premijerka silno iščudila što je u Kombank dvorani da. Održano dva koncerta. Pojma nema. Da o, nema pojma. To. Ne morate po celom gradu, Vili. Znaš ko je najbolje? Istražit ćemo ko je to dozvolio. Da vidimo ko je to dozvolio. Vidi. Dobro veče, još jednom, ja sam se sad stvarno zabrojala pa ću stvarno reći po ko zna koji put u ovom našem Free Space serijalu prekidanja muka. Kaže Nikola, tu smo, baš mi je drago, sredom u 20 sati, Instagram live, platforma Free Space, vi... Ja sam Coka, dobroveče, drago mi što smo se upoznali ako se prvi put susrećemo baš večeras i naši gosti koji su tu da pokrenu razne teme zajedno sa vama. Dakle, na Instagram live-u smo upravo da biste i vi učestvovali direktno u razgovoru, pokretali neke teme, bacali komentare, sve dolazi u obzir. Free space u krajnjoj liniji. Ukoliko dođe do nekih smetnji, bilo kakve prirode, prošle nedelje smo se ozbiljno namučili, konekcija, pregrijani telefoni i sve ostalo što može da bude smetnja, dešava se, uživo je program, tako da šta god da se dešava, imate tu kućicu dole koja služi upravo za to i obavestite nas o svemu tome da na vreme reagujemo. Ako se sada vidimo i čujemo kako treba, isto očekujem da mi javite. I pre nego što vam predstavim večerašnjeg gosta, mada sigurno sam da već znate ko je, da ste ispratili taj moment, da vas podsjetim da je Free Space i na YouTube-u, Udruženje za promociju kulture Free Space, naše prethodne razgovore, a ima ih 20 i kusur, možete pronaći i tamo, ali i na Patreonu. Od danas i zvanično, ko voli da pomaže kulturu kroz tu platformu, dobrodošao je da nam se pridruži i tamo. Hvala Remexpressu, hvala studiju Arterija i hvala Rock Pokretu koji su sa nama iz nedelje u nedelju i hvala svim našim divnim gostima stvarno koji se odazivaju na naše pozive. Večerašnji gost je Ivan Fece Firči. Ne moramo da ga predstavljamo, a mislim da ni ekipi koja generalno prati popularnu kulturu poslednjih 40-ta godina. Firči, dobroveče, dobrodošao u Free Space. Bravo, me čuješ? Ja tebe odlično čujem i vidim i nadam se da neće da bude kao sa Baletom prošle nedelje da ti se pregreje telefon ili neki drugi magnetizam. Da, tako je čuo. Evo, fantastično. Ja sam već odubila ovu fotelju na kojoj sedim onako poprilično. Znaš, sad mi je anatomska. Znaš, tako da godinu dana kasnije sve je okej. Ti kod tebe? Novosadski. Aj sad, šta to znači? Znaš, nama Beograđanima kad kažeš novosadski, mi zamišljamo lude žurke koje traju 3 dana na koje dođemo u petak i s njih se vratimo u utorak. Blago vamo. Nemoj ti sad, ti si čovek koji je 4 veka žive u Njujorku i ti nemaš pravo sad da se žališ. Ti si sve vidio. U stvari nemam pravo da se žalim, zaista. Ozbiljno, nemam. U mojim godinama nemam pravo da se žalim. Evo, znala sam da ćeš da kreneš sa mojim godinama i to me uvek, to me naježi potpuno kada je tvoja ekipa i tvoja generacija u pitanju.
Ali kada smo već kod tih godina i kod baleta u kom si razgovoru inače ti aktivno učestvovao prošli put, on je, kada smo se dogovarali za prekidanje muka, on je bio taj koji je rekao, e, samo nemoj ono, 80. su bile super cool strava, a ovo sada je sranje. Pa moram tebe da pitam, sad kažeš sa toliko godina životnog i radnog iskustva, kako gledaš na taj period nekada, sem što si tad bio mlađi, i na ovaj period sad koji živi. Ja mislim, dobro, ako izuzmemo ovu poslednju godinu koja će ovako da se baci u kantu za smeće. Ha, misliš zbog COVID-a i to, ja? A da. A čekaj, ti mi sad pitaš isto to što si htjela da ne pričamo o 80-ima, to? Da, da, O da. tome? Da. Pa nešta, nekoliko puta sam bio suočen sa tom temom, ali ja sam krajnje pragmatičan. Tu kaže ovako, da nešto valja, baš toliko da valja, pa valjda bi ostavilo traga nekog, razumeš, da kažeš nešto. Ali Nisam ja čekaj, siguran. kako nije ostavilo traga? Evo, poslednjih mjesec dana se svi ljudi koji se bave kulturom, svi mediji, svi se bave tim novim talasom kao najjačim talasom u muzici na ovim našim prostorima koji je Toliko je nas napravio da smo zatalasao, da, toliko je zatalasao da nas je sve podavio. a jel jeste? Pa jeste, mislim, aj realno. Pa Pazi, ne, realno te nema pitam. zemlje, koji novi talas? Nema zemlje više. Nešto si desetkova od 20, ima sad trećinu, recimo, pola ni više živo. Živiš nekako, živiš u oblacima, dragi. To je bilo pre 30 kusur godina. Znaš, ima jedan vic koji to dobro opisuje, kaže, znaš, prosečna plata u Srbiji je 500 evra, što mu dođe 24.000 dinara. Znaš. Da, u dinarima, kad se konvertuje, istina. Ništa sam, malo je to, super je, naravno, sve što je bilo lepo, ostaje lepo, spomenik stoji, sve, ali, znaš kako, ja bih malo više te praktične znake, a ne samo znake sećanja. I znak je da se stalno prisjeća. A šta su praktični znaci? Mislim, ako imamo jedan tako značajan talas, konkretno kada smo kod novog talasa i kod svih onih bendova u kojima si ti bio i svega onoga što si ti sam stvarao, znaš, kao negde to da nije toliko važno, ne bismo toliko prežvakavali tu priču i da to nije ostavilo iza sebe nešto, odnosno tu vrednost neku koja i dan danas vodi možda neke druge umetnike, ne samo muzičare. Jer misliš da onda to nije dovoljno što je ostalo iza toga, bez obzira što nema tih Ajde, ljudi i države? budemo malo i fair. Malo je preterano. Naš, malo je nostalgija, malo vuče, malo ovo naš. A kad nemaš za šta da se uhvatiš, realno, zašto? Za koga? Za oba benda. Oba tri. Oba tri. I sad, ipak, ajde, realno, bila je, kako se to popularno zvalo, scena. Koja scena, molim te. Super. Sad i ono i najmanje što vredi, ti se za to grčevito uhvatiš kao da je ne znam šta, a realno nije. Ipak pogledaj malo i u svetu šta se dešava, kao što i mi smo tada gledali na svet. Jesmo, ugledavali smo se i na Stranglese, i na Cure, i na Joy Division, i na šta god hoćeš. Bilo je fantastičnih stvari, više ili manje poznatih, imao si na šta se ugledaš. I danas ima. Ali, znaš, ovo je, kažem, Srbija je najdemokratskija zemlja na svetu, znaš, većina je Oh, odlučila, pa jeste, yes, većina je odlučila da je ceca, keka, beka i meka, da su one glavne, znaš, long live silikoni i šta sad? Malo je to san. kako objašnjavaš to da su ceca, meka, jeca, mica i ne znam, tu kao neki top interesovanja javnosti i uopšte ljudi i onda se dogodi ono što se dogodilo nakon odlaska Đorđa Balaševića. Onda se dogodi jedno dostojanstvo koje se, mislim, moj lični doživljaj, moram da se ogradim, dakle, ne moraš uopšte da misliš kao ja, koje je opet taj neki region i te neke dobre priče i dobre ljude u krajnjoj liniji i dobre sredine izvukao na površinu sa nekim dobrim delima. Ili misliš da je i to licemerje? Pa mislim da u svakoj torti ima od svega pomalo. Nije ništa crno i belo. Znaš kako? Ajde da ne odvajemo sad kao taj ceo fazon
new wave muzike, kao da je to nešto specijalno. Svi oblici kulture i kulturnog dešavanja imaju veze. Da je tako, 10% više, valjda bi se odrazilo na sve. Na sve bi se odrazilo, i na automobile, i na ekologiju, na ljudi, i na omladinu, i na... Kako god da su tendencije u svetu, da ne pametujemo sad, i kod nas su tendencije. Aj, realno, 100.000 ljudi na ušću za cecu i oba posetioca kad je neki drugi bend. Zna se ko je ubedljivo odneo pobedu, šta je glavna, šta je mainstream ovde. A jel misliš da je to zbog duhovnog siromaštva tako ili uopšte nam je ulaganje? Kako žanješ, kako seješ, tako će da žanješ. Mislim, ulagano je otprilike ništa i budžeti za... Znaš što je mene posebno osjetila? Nije nam država pomogla, sine, ko tebi, ko država treba da pomogne. Pa poenta cijelog druge kola je bila upravo bunt protiv državi, establishmenta i sve. Što ti je gore, to je rock and roll bolji. Što je gore, kiša i magla, pa da. A ne, to je, meni je malo već, nisam ono grumpy old man, stvarno, ali mi to kao jao, stalno je neko, mi smo ljudi koji najviše od svega vole da kukaju. A ja pitam mladi ga, aha. Pa da. A znaš kao pitaš klince koji počinu vežbu i svire, znaš, to izgovora 612 kila. Jeste imali probu? Pa imat ćemo sledeće nedelje kada je oca oslobodi garažu, pa ne znam, znaš. A sad stalno, ja veruj da se ja uštinem svaki put. Mrzim kad ljudi kažu iskreno, ne, molim te, laži me. Bali jasno, ko klinci počinu da sviram. Ta glad, ta želja, to preko raj snedli bi hodali samo da svira. 7 dana, nedeljno, 4-5 sati, svaki dan. To je toliko već sad, ne verujem da se zaista i desilo, toliko čudno deluje danas. Danas ti neke uslove traže, znaš? Pa nekako se čini, da, uslovi i ono vreme je novac, svi su počeli nekako bukvalno da shvataju, pa i klinci, jer evo sad imaš ono koje su najpopularnija zanimanja, istraživanje sprovedeno u kasnim razredima osnovne škole i ranim srednje, a šta bi najviše volili da budu kad porastu youtuberi? Baka prase, a? Otprilike, da. Ali baka prase vozi, ne znam šta je ono, Lamborghini, kako se uopšte i kaže. Znaš kao, to je sad vrednost. A šta ti kao vežbaćeš 7 sati u garaži i šta ćeš da imaš od toga batine od mame ako dođeš kući posle dogovorenog vremena jer nisi uradio domaći? Da, da, ali vidi, ali ipak s druge strane, to što je donio internet i sve, mi smo globalno selo sad, sa više ne možeš kao, nije me niko zvao prednjava da sviramo, razumiješ, nije. Sada možeš, ako zaista želiš, možeš da budeš popularan globalno. Kažu Amerikanci, želiš to? Ko želim, koliko jako. Pa možeš. Ako si ti ok da budeš baka prase, kralj u svom selu, pa blag, brate, blago tebi. To je, da, to je još i najlakše. Ti si baka prase svuda ovde, razumeš, to je ne. Ja ni ne znam šta čovjek radi, samo čujem, sticam okolnosti, znam, poznajem oca dobro, bio sam mu čak i kum, ne šveruti, ali ovoj, pa da, tamo još davnih. A dobro, šta ne mora sad to da znači da je, znaš, kao sad, jadni naši roditelji, da ti kažem, jadni i tvoji, moji, znaš, svako na svoju stranu. Ali nije baš tako, ali ja ne znam kako si ti prosla s roditeljom, ali ja ću reći da u mojoj generaciji, kada si 2% usro od onog što danas usrane, ti si, Boga mi, ja drljao. I ne bi ti palo napred, ne zagovaram batine i raj i sve, ono, ne. Ali se, što kaže pesma jedna, znao se neki red. A mi smo, ljudi su stoka. Ako ti ostaviš vrata otvoreno, izađu koze i ti posle čudiš gde je kupus, šta sudiš? Pa je zatvorio vrata. Pa nisam, pa kao, pa gdje je kupus? Pa ne. Sad se često čuje kao, ozbiljno mislim, ja mislim da bi budžet ove zemlje bio pun milijardama. Samo da se uvede zakon kojim se najstrožije kažnjava svaki oblik čuđenja. Čuđenja? Da. Ja, odlično. Dođe pandur na ulici i kaže, aha, čudio si se, 10 €. Tako da, pa pomisli koliko puta si rekla ti u toku dana, kao, da ne verujem, da ne verujem, šta je rekao, pa sve po 5 €.
radila bi samo za plaćanje kazni od čuđenja. A u stvari neopravdano čuđenje. Znači, neopravdano. Evo, pa videli smo danas se i premijerka silno iščudila što je u Kombank dvorani da. Održano dva koncerta. Pojma nema. Da nema pojma, to. Mi oporati po celom gradu, Vili. Znaš ko je najbolje? Istražit ćemo ko je to dozvolio. Da vidimo ko je to dozvolio. Vidi, sad nama može da bude smešno ovo, znaš kao u štašnicu razgovora, tako da se sprdamo na kontu toga. A znaš, ima tu ozbiljnih momenata u obraćanju tih nekih ljudi, mislim, koji mrse sa nama i našim sudbinama i svim ostalim. Znaš, ono, izgovorila je rečenicu zbog koje sam se ja smrzla, a to je da koncerti nisu kultura, koja je aktuelno dozvoljena. Ne znam da si upratio taj moment. Da. Kako to crte nisu... Evo što radiš. Šta radi ovaj sistem sa kulturom uopšte? Opet, što nisam sad policajac, sad bi ti naplatio kaznu za čuđenje. A nije čuđenje, ja tebe samo pitam. A ne, ali opet je podsvesto nekako. Kako oni sad to mogu? Sve su oblice čuđenja. A sve pa nije čuđenje, to je fakat. Neko je rekao, nemoj, čekaj, zdani. Ja dajem dijagnozu, a ti komentarišeš, to je to. Šalim se, ne, ali nije čuđenje, to je samo fakat, neko je to provukao, rekao, koncerti nisu kultura, ta-na-na-na, eto, to vam je to i ćao. Znaš kao, nije čuđenje. Pa ne, i onda pitaš se šta je vrednost koja ovo društvo, jer kao država je nešto što kao je odećica tog našeg društva i kao čini ga, jel, zvanično i zakonski takvim kako jeste, ali kakvim ga čini? Koje vrednosti ono, promoviše ili ne promoviše, se ne bavi time uopšte? Ha, ne bavi se, ja ću ti dodati upgrade i amandman u moj zakon. Nije samo čuđenje, nego i za prepašćenje se možemo dodati. Znaš, pošto si, znaš, vidim da ti čuđenje si apsolvirala i sad nije to, nego sam zgranuta. Može i to da dodaš, svi oblici nečeg što nije normalna reakcija. I opet. Čekaj, gde ću da nađem toke pare, čoveč. Pa to ti priča. Ja sam, kad sam došao, u stvari, prvi put nazad iz Amerike, bio u fazonu kao, otkud vam pare? Nije mi jasno. Ja sam se šalio da mislim da svako ima tajnu štampari u podrumu, znaš, samo da oštampa koliko mu treba za taj mesec, pošto je stvarno nemoguće. Ja sam išao u bezobrazne krajnosti i tvrdio da svaki državljanin Srbije po definiciji lopov. Jer ne možeš ti... Pa matematika izvršila samoubistvo, aj sad, ti zarađuješ realno, aj plata ti je lupam 300 evra. Molim? A koliko su ti troške? Pa 301. Pa otkud ti taj jedan? Gde je taj jedan? Odakle ti to? I šta kažeš, gde smo ukrali taj evro? Gde ga ukrademo? Nisam spominio evro, jesam, dobro evro, dinar. Pa 301, pa ne. Dobro. Pa ne, ja, eto, znam, postala ti tetka iz Kanade. A dobro, pa to nije, to je sića za tetku. Na. Jedan po jedan. U stvari, nemaš objašnjenje kako se ovde živi, ovako kako se živi, ja stičem taj utjecaj. Jel imaš ti? Ja nemam. Pa, ja čeznem da sretnem nekog ko će mi objasniti kako se to radi, a da je legalno. Znaš, ima... ima ona Bajagina pesma Ni na nebu, ni na zemlji. Mislim da je to Momčilo odlično odradio. Ove, dakle, ti si bio u Srbiji, pa si onda otišao u New York, pa si se onda vratio ovde. I koji đavo te naterao da ostaneš ovde? Dobro pitanje. Je li đavo uopšte? Uvek je đavo. Ali to onaj koji je u tebi. Ja nemam te... ajde da kažem, makar i lokal patriotske fazone, ja sam stari, dobri oportunista nomadske prirode. Tu sam gde mi u trenutku, dobro, zaista sam vezan za otprilike za ovo. I gde to duva, znaš, ne treba to mešati sa emocijama i ne znam čim, ali kao i svi muzičari. Pa neću, znaš, ja divno je, digao sam šatu na Fruškoj gori, tamo čujem se dobri koncerti. Nije, nego ideš tamo gde te vuče neka vrsta, ipak ne u negativnom smislu, oportunizma po pitanju tvog zanata. Kako to da niko ne pita
čobane, kao, kako ti svaki put na drugoj livadi, znaš? Pa tako. Da. Pa dobro, vidiš, da, zgodno poređenje. Evo, kaže ovde Zoran, nisi bio u Srbiji, nego u Jugoslaviji. Nisam hteo da te ispravljam, kao ajde. U pravu, Zoran, da. Pa dobro, ajde sada. Ajde sada. Mislim, okej, ja se slažem da je to bilo tako faktički i teritorijalno, ali imenom, ali koliko su se stvari onda promenile od te Jugoslavije u kojoj smo živjeli do one Srbije u koju si se vratio? Otprilike kao kad prvo pogledaš u prst ovako, pa onda uzmeš čekić, pa raspizdiš po njemu, pa ga pogledaš, pa onda uporedi ta dva. Mislim da čak ni za poređenje. Tema je u isto vreme dobra, a i krajnje nezahvalna, zato što je ta neka ostrašćenost kod svih, što slušalaca, što sagovornika, što bilo koga ko ima uši i oči, stravična. Možeš da pogineš bukvalno za pogrešnu reč, za pogrešnu stvar, za slobodu mišljenja i za grešku, iskrenu grešku možeš da pogineš. Danas su vremena u kojima moraš dobro da paziš šta će da kažeš. Čak i da govoriš najispravniju, najkorektniju političku misao, šta god da kažeš, opet se nađe jedna grupacija koja će na to da reaguje kao, znaš, sad smo se tako podelili mi, oni, stalno su neki oni. Ja sam iz zemlje gde su oni bili neki, znaš, mi ne možemo dozvojiti koje kakve snage izvana da utiču na savez komunista. To su oni bili tada. A sad tu usred, evo, pre puta ulice su oni, sad je, znaš, Detoš, Klisa, Limanac, ne, nije bilo Limanaca kad sam ja bio na Limanu. To se podelilo u grupacije, znaš, kao, ovi sa Dorčolci, znaš, Zemunce, sad su to sve neke kao mini države, državice, organizacije. Ali zar ti to ne ukazuje na to da ljudi samo žele da pripadaju negde, pa kao, gde god im je najlakše da se smete? Pa ima i toga, da se ne bavimo sociološkim fenomenima, nego je, vidi, posle svake zemlja koja je prošla, svaku društvo koje je prošlo građanski rat plaća cenu tek dekadama nakon toga. Onda je bila krv i smrt, ali prave posledice sada vidiš. Ovo je payback time. Sad se plaća ceh. To sad ste večerali, pa ste pili, pa ste se potukli, pa ste se porazbijali. E, sad je došla Murija, pad pred sudom, da vidimo. Imali ste 3x10, 90 i naravno većina, danas sam čitao statistiku da je neka, da ne lupam, ne, ali zgrozio sam se na cifrom, znaš, koje smo najveći eksodus ikada iz ovog dela sveta, u svet. Da. Opet ja, evo ja plaćam cenu za zakon sopstvene čuđenje. Nema čuđenja. Prirodno je da ljudsko biće ide tamo gde mu je bolje. Pa to ne može da zaustavi ni jedna retorika, ni jedan političar, ni jedna priča. Mene nije držalo ništa sem prirodnog osjećaja da mi je dobro. Ma koga sad boli da je Tito, Mito, Vito, kog sa? Mislim da je nas briga bilo, veliki vođa, ona nas. Nije, jednostavno ti je bilo dobro, ti si radio. Čuo sam ja se matorci bunio, nek se, ja to ne znam, izvinujem te, to realno nije bio problemni. Bila je zemlja. Sećam se, odem u Ameriku, znaš, i prvo poznanstva. To često pričam. Kao, hey man, where are you from? You have a strange accent. Ja kažem, from Jugoslavia. Oni kao, oh, pa znali su nekog košarkaša, nekog, otko znam nas. I mi kao, to znaju nas, znaš. Znali su i Tita, i šta, nebitno. Ali su znali. Prođe par godina, prošao na English pred ceo 90. I kao opet kad setneš novog nekog, opet isto pitanje. Prvo je bilo, oh, sa uzlaznim akcentom, a onda kao, desi kao, from Serbia, oh. Pa da. Nizbrdo akcent, kao, šti sad mene ubiti, ne znam. Pa Bale stoje na ulazu bare u Njorku. Izlazi od Talijan, to moram ti ispričati, ne?
izlaze Italijan, sav glaon je, sav, znaš, mastan ko majmunovo dupe, sav je on važan i gurne Baleta, a Balet je kao, ej, kao, ej, on kao, on je, šta je, bre, šta ti hoćeš, bre, šta ti, znaš ti ko sam ja? Ja sam Italijan, ja sam iz Brooklyna, bre, alo, bre, šta ješ ti, odakle si ti? A Balet kao, from Serbia, on kao, oh, I'm sorry, kao, ja ne verujem, ne, ja ne verujem, Bale kakav je, sad natučen, naš pun mišića, nosi dve cigle kad je košava u džepovima, ovo se da prostiš ustro od njega samo zato što je rekao da je iz Srbije, naš, to li je, da, da. To ti eto, nešto govori, to, to je, sad, a ostala ista i geografska širina i dužina, samo se imena menjaju i slika se menja. E sad, govorimo o tome kako jedna reč može skupo da te košta i posebno ako se baviš javnim poslom, ako nepromišljeno govoriš, sad možeš da budeš i žrtva onoga što se zove cancel kultura, ne znam da li si ispratio to, to ovi kliktači po društvenim mrežama, kao baku prase, to se kod nas desilo s njim. Znaš, uradio je nešto pogrešno, sa nekom maloletnicom, mislim ja ni ispratila šta je to bilo ili nije bilo na kraju krajeva. Ja, i uglavnom on s punoletnicom. Da, ovaj, ne znam, pa možda njegov tata sad gleda, možda da pazi šta pričaš. Da, ovaj, i onda je doživeo taj atak na njegovu ličnost i ono što on predstavlja u javnosti, to je kao svi su koji su ga pratili, pa i sponzori i novac i sve prekinuto zato što su krenuli da kažu da on ne treba da bude tu, da je on pogrešan, bla bla bla, i to se zove cancel kultura kad ti u stvari onako online nekoga osporavaš i to su uvek javne ličnosti. Ovaj, tako da ta jedna reč može zaista skupo da košta čoveka u mnogo smislova, ali nekako čini mi se da preterujemo kada je to u pitanju, ne samo mi, već generalno da ova planeta otišla dođavala kada je to u pitanju, jer ova politička korektnost, ja ne znam, ja sam totalno politički nekorektna, moram da ti ajde kažem, da, i to me često koštalo, ali šta da radim, ovaj, i od toga ne odustajem, ali znaš šta, ta politička korektnost ide do tih granica da ne znam, evo sad je Pepe Letvor, crtani lik je proglašen silovateljem i bit će izbačen iz ne znam sa kojih kanala, to ne znam da li si danas ispratio. Da, da, jer on je nasilnik i silovatelj Pepe Letvor. Ovaj... Tvor! Warner Brothers. Jeste, što mu je Đuza Stojiljković. Tvor! Jeste, da. Pepe Lepiu, misliš. Je, Pepe Lepiu, da. A, pa jeste. Na to je to način. Molim te lepo. Sad ja kad ti priđem za šanke mi kažem si si mi si. Sad ti kao izvini s drugarica sam, ma ne, duđi malo. Ne, pa ti rekao, volim sam na meru, brat. Znam što ću da kažeš. Ali, pa ne, ali znaš kao idemo do nekih granica koje baš ono više nemaju nikakvog smisla, znaš. Jer kao ukinut ćeš Pepe Letvora, onda sam videla negde komentar, super, onda će moje dete da igra Grand Theft Auto i onda će kurvu koju nije spalio, koji nije platio da spa bombom digne u vazduh i to je okej. Okay. Ali neće gledati Pepe Letvora. Dobro, ali vidiš kako se nesvesno provlači ipak jedan, makar 0,1% nekog zaprepašćenja, nekog čuđenja. Ajde ovako, je li istina da je za vreme renesanse lepa, debela devojka bila, ono, pojem, tako? Pa svako društvo nosi svoju priču sa sobom. Naš Marko Aurelije počinje svoje misli sa pričom da ovaj, počeo sam da razmišljam. Prvo što je trebalo da uradim da se odreknem svojih 11 dečaka. Znaš, to je bio standard vremena. Nik su nije čudio kao, e, Đoka raskino sa Perom. Nisu bili Adam i Eva, nego Adam i Steva. Znaš, to su druga vremena. Svako vreme ima svoje sa, i nosi se s tim valjda najbolje što može. A sa to što je neko perpetualno nezadovoljan, kao što jeste, pa lakše bilo otići negde i nekog roknuti za frižider nego ga zaraditi, a tako, živele 90. I ja se po svaku cenu da izbegnem bilo koji oblik pametovanja i ne znam, filozofiranja, iako je to primereno opet mom godištu. Tvojim godinama, da, da. Ja, pa nekako oduzmeš i sabereš sve. Nisam sad juče počeo da gledam sve ono, nego gledaš dekadama. I hteo, ne hteo, htela, ne htela,
neki prosek izvučeš i onda kažeš, e, pa kako je u lupam u Petrovaradinu? Pa znaš, ne treba da nagađaš. I onda iz istog fazona ti počneš da donosiš zaključke koji su u krajnjoj liniji logični. Ne možeš ti dedu prevariti. Znaš kako se zvalo? Gradski oci, nisu gradski klinci. Nisu seoski, ne znam ko, mudraci su. Nisu vračevi tinejdžeri. Uvek su stari zbog iskustva mogli nešto da... A sad nema ni jednog aršina. Ove starije treba sve onemogućiti da glasaju prvo. to je okej. Da. I kad se sve raspadne, ima ona stara izlizana, znaš, kad ispustiš kristalnu vazu, možeš ti da je slepiš. A džaba ti nema vajde. Da ne budem negativno, ali znaš to... Ne čujem te. E, ne čuješ se, Firči, ne znam da li ti... E, sad te čujem, ajde ponovi. E, ba čuješ? Čekam, pa sam odbio poziv. Znaš, vremena su takve da ti sada... I ne znaš šta da misliš, šta da kažeš, jer svaki dan si bombardovan haosom koji ti nema smisla. I ti si u suštini dobar, pošten, šta god, i pokušaš nešto da uradiš, onda daš, ovi dođu, pa naprijed takvo sranje koji se oporavljaš nedlju dan. I kako se to eksponencijalno gomila i gomila, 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 ti više pukne se i, znaš, ovde dođelo sve. Nemojte se nadati, ne u negativnom smislu, da ćemo skoro brati neko grožđe pozitive. Ovo uvek traje dekadama. Kao, nema opozicije, pa majke ti, ko? Obojica su polupismena i nemaju nikakvu karizmu. Nije karizmu nemaju. I nema niko da se ti oduševiš. Pa ja sam muzičar, ja odem na koncert, ono, dosadno. To kaže, pevajte moje pesme. No, ja ću, bre, dosadan si. Pa to je vrlo slično politici. Za kova, brat, to je ludaci, niko ne ume da govori niko. Da. I onda sad ta apatičnost, ta neka, šta sad kao da radiš, pa potpuno je prirodno da su se klinici razbežali i ostala su prasa da ovde seru po YouTube-u, razumeš? I šta sad? Opet čuđenje, opet ne znam šta, što kažu, mirakolo, šta da se desi? Pa neko bi trebalo da iznikne, on ima strašna pesma grupe Mačina, ja kažem Mačina, pogledajte na YouTube, obožavam da ih reklamiram. Pesma se zove Hibridicus Balkanicus, neću da kažem, obavezno, to je jedino što ja slušam godinama, to je fantazija. Tu objašnjava nekako, ako ikome je potrebno da mu se nešto objasni. Pa pazi, klincima, šta, pa njih ni ne interesuje objašnjenje. Jel tebi interesuje nešto kad si bila tinejdžerka, pa nije. Zna se šta nas je interesovalo, plus minus, obe stvari. A sad kao strašno smo zainteresovani za aspekte našeg postojanja. Pa nije, znaš šta, to životno iskustvo ti stavlja taj teret na grbaču, pa se grbiš i onda moraš da nekako dokučiš zašto si se ti tako sam sa sobom lično pogrbio, znaš, ja negde to tako objašnjava. Jel jesam? Ja jesam, tebe ne vidim, seo si fino. Nego ajde, pošto. Znamo mi da će ovo da traje sve, nego gde naći onaj taj neki lični spas iz te učmalosti, apatije, da prostiš sranja koje ono bombarduju nas, kao što si sad i sam rekao. Ne znam, ja nisam neki savjetodavac, Bog zna kakav. Pa dobro, gde ga ti nalaziš? Kako? Gde ti nalaziš svoje isključenje svega toga? Šta je tvoj free space? Ja ne znam ni šta je to, ozbiljno ti kažem. Neki dan sam se podsjetio, David Gilmore je davno, rekli su mu, pitanje su mu postavili, kao, a šta ima da poručite mladim muzičarima, da im neki put ukaže o tom, kaže, ništa. Ništa tačka. Nađi se, mislim, ja sam sam nešto pogledi, šta je. Nemam ja to, meni je uvek bio fazon kao, znaš, ako radiš to što voliš, onda ne radiš. To je izlizano, ali je istinito. Da, da. Uglavnom radio što sam voleo na ovaj ili onaj način, nije uvek bilo 100%, naravno.
Bio sam čak i u braku, ne šveroti, to je bilo isto. Mislim da se to ispratilo naširoko i naveliko, to tvoje. Širom šljuge. Ali hoću da ti kažem da stvarno koliko god je to izlizano, nekako i očaj te natere da u sebi potražeš neki odgovor. Pogotovo kad je očigledno da ga ne nudi niko i ništa oko tebe. Ja sam mogao da se ugledam, nebitno, nije ukus poenta, na Martin Luther Kinga, na Gandije, na Lenona, na Muhammed Alija, na otkud znam, na nekoga, znaš. Danas se ugledavaju na ove što im je IQ onako dvocifrenu najbolju ruku, znaš, a prva cifra je ispod 7, znaš, i onda kao, šta, na koga, gde, ja nemam pravo da se žalim, iskreno nemam pravo da se bunim, da se žalim, tu sam gde sam, s ovolikim danima iza sebe, i znaš, kao, šta da nudiš, pa ja bih rekao, ništa, snađite se, šta. Ali znaš kako je ovaj? Zahvalite roditeljima moje generacije koji su vam zakuvali onako, alale. Do balčaka, što bi se reklo. Ali znaš šta, ja u jednom trenutku sam shvatila da to, nemam pojma, snađi se sam, je najbolji savjet koji bilo ko može da ti da. Pa čekaj, sad si me podsjetila. Evo, ovo nije ni vic. Gde je Srbin muškog pola u 37. godini? Pa u svojoj sobi kod mame i tate. Da, da. Kevo, je li baš na vrutak? Jeste, pa istina živa. Ali negde si ti pričao, da to mi uvek onako izmami, mi je baš ono kise, čuđenje, da to negde zapravo funkcioniše. Kada si rekao da, recimo to za vreme tvog boravka u Njujorku, da je zapravo tamo najlakše biti u pravo vreme na pravo mesto. Pa da. Da, a za razliku da... I onda pratiš se na ovo ovde, našu teritoriju, ovako kako jeste, i ti shvatiš da je bilo koje vreme dobro za jedno jedino mesto, a to je vrata stranke vladajuće, koje god da ona bila u tom trenutku, ali tu uvek može da se pokuca i da nešto dobiješ i da se snađeš. E sad, kako se to radi u nekoj sredini koja ne funkcioniše po principu neke vladajuće partije? Dakle, imaš ono kao neke krugove ljudi među kojima se krećeš i dođeš do onoga što te zanima. I sad ti kao neko koji je otišao tamo, sad ja pretpostavljam, znajući nikoga ili vrlo malo ljudi, kako se čovek onda tu ubaci u tu celu tu priču, posebno koja se tiče onoga što voliš, što te zanima, čime bi se bavio, to je ta, jel, stala, gledam. Dobro. Dakle, ne sme se biti lenj pod broj 1. Mama! To si je ovako posolila supu, kao stvarno! Dobro, ali vi možemo i asocijacije da igramo, odlično mi to inače ide od uvek, zato sam vrlo talentovana. Nego, dobro, na pravo vreme, u pravo mesto si se našao sa raznim nekim ljudima koji su i tebi otvarali oči na tvom putu, jel da, do današnjih dana. Između ostalog i Bumir Santane, to sam negde te slušala da pričaš, kako se on divio tebi što si ti napravio svoj instrument, jer instrument ostaje on to što je on super svirač i što svira sa najvećim zvezdama na planeti, to prođe. Kako se čovjek osjeća u tom trenutku? Moram ti kažem da smo mi pre svega još bili privatno dobri i nije nam to prvi susret bio. Ima na mom fejsu bukvalno čak i serija fotografija sa te večer. Sad tu je Robi Amin, on je s Paul Simon svirao, a El Negro je svirao sa Zendan. I, znaš, dole moj bar, gore Gajba i često su bubnjari navracili jedno tako večer, bla bla. Njih dvojca snima album i dođu kod mene da preslušavamo. I pivo jedno, drugo, treći, dok smo preslušavali, on nešto, znaš, kao sav... nekom polupatetičnom fazonu, znaš, kad to već hoće muškarci, kad vrše bonding, znaš, kao da jedno drugo hvale, znaš, kao, ej, kao, you made this wonderful instrument, you man, this is history, ja kao, ma daj, Vladi, matre, no,
To je kao, to će da bude jednog dana, znaš, pisat će kako da... Da, je rekao čovječe, stati je, nema to veze, muzika je poenta. Ma kakva muzika, kažu? Muzika dođe i ode. To su trendovi, to je popularnost, a instrument ostaje na vijek vijekom, a to znaš svi sviljene. Rekao, vidi da si ti ja dogovorimo što. Ajde ti zovi sad Santanu. Ja tebi odmah prepišem sve moje patente, a ti ga zovi, e, neće doći sutra na probu, doćemo, fit, jeste, fit će doći, da. Ja, da se mi trampimo, ja da odem svetsku turneju sa Santanom. Ali nije se dao, nije se dao ni za patent. Pa zna, znalo se, sve se znalo, nije bilo to pojenti, nego pojenti bilo da uvek nešto drugo. Znaš, ja imam neki love and hate sa invencijom odnos, jer nisam ja, to je bio hobi koji je postao posao i biznis. Sad odjedno sve se oko toga vrti i jesam u dobroj meri zapostavio sviranje, jer stalno je trebalo napraviti još jedan bubnj, još jedan bubnj. I stalno je tako nešto. I balans tu ne može da postoji. Ti ili si 100% negde, znaš, ne možeš kaže, draga, jednom nogom ću biti u krevetu s tobom, a drugom, znaš, pa ne može, ili radiš ovo, ili radiš ono, teško je sa celim dupetom na dve stolice sedeti, sve ako nije ogromno. E, šta da... Neki su i tu veštinu završili. Ne, dobro, ali kažem, mislim, to je sjajno da nešto ono što te vozi i nosi, čime se, tebi se ceo život vrti oko tog bubnja, a krenulo je od violine. Rano si se negde našao, tu, sve znam. Ja sam poero, 007, kako god. Negde, znaš, ono kao kad hobi postane posao, zar to nije najljepše na svetu, ali mislim, treba biti vredan. Mislim, opet da se vratimo na one rukave koje ćemo da zasučemo. Nego, muzika, generalno i bavljanje onim što voliš, ti si baš onako fino isprepletao. I nekako si ono all in one stavio paketić, jer mi smo prethodnih godina uglavnom mogli da te vidimo u tvom Firči Think Tank prostoru, koji je bio, nemoj da mi prevrćeš očima, prvo je bio vrlo mali, intiman, a onda se i to proširilo i postalo je stvarno jedno sjajno mesto koje tu kinesku četvrt između ostalog čini posebno. Pa šta sad, kako to sad gledaš ti, što je to sad tamo sve urušeno, izrava na to, šta se već desilo sa tom kineskom četvrti? Ne znam, meni ona baš bila onako autentična, onakva kakva jeste. Odakle da počnem, je li to? Pa ne, neke konačno preuzmu Kinezi, ako se zove kineska četvrt. Ne, nisam više ni malodušen, ne, i za opšte dobro bi bilo dobro da bude opšte dobro. Ali da se ne zuzima ni jedna realna strana, ni jedne priče, ja sam sve više i više u fazonu onog starog poslovičnog pristupa da prvo reci pa onda viči hop, prvo skoči pa viči, reci hop. Udario sam sebi vulina jednog sad nas. Kod mene iskren lapsus. Mogao bih da se žalim i nisam u fazonu da prećutkujem. To nikad mi nije to postalo za rukom. Ovde više nekako, kao i nekako iz benda u bend kad ideš, iz bilo kog razloga. Bend se raspao, nema više to što je bilo, bilo je, nema ga više, ovo je otišao tamo, ti si otišao drugi bend, ja sam promenio za života, hvala Bogu, dosta bendova. I ne znači da je do trenutka dok je postao bio ovakav, onakav, nego sad ga više nema. A neki drugi razlozi će sami da se pokažu. Oni će u stvari u demokratskom društvu da se i samo objasne i pokažu. Sada može čovjek da bude i sarkastičan, ironičan, može da bude ovakav i onakav. Na kraju dana, znaš, ako je nivo mazohizma pomešan sa velikom dozom sadizma u ovom društvu takav da se ti i dalje, sad ozbiljno govorim, i čudiš čuđenju, samog čuđenja od čuda čudu čuda, onda stan kao, ej, ajmo babo, ovo je lud. Onda više, meni recimo je potrebno
bar u nekoj meri preko 51% da ima racionalnosti koja je opšte prihvaćena. Ali ako je nešto sigurno ovde, to je da ono kao da se sve u ovoj zemlji objašnjava sa starom dobrom krilaticom jebote ili jebiga. To nije psovka. To je stanje. Da. Konstatacija je stanje stvari. I neprevodivo je. Ne možeš prevesti to. Ni na jedan jezik, jer nema tu teže ništa. Ko ti kao, pa da li ma jebiga, znaš kao, o, sad je jasno. Aha, dobro onda. Pa si mi dužan 100 evri, si rekao donećeš danas, pa jebi ga, onda dobro, onda niko ništa. Ali, ovaj, mislim, funny but not funny, mislim, sve to što se desilo sa kineskom četvrti, koja je zapravo bila jedan od najživljih krajeva za tu neku alternativnu kulturu i umetnost kada je Novi Sad u pitanju, sve se to radi, recimo, pod izgovorom Novi Sad DPK. Znaš šta ta skraćenica sad znači? Ja znam da je Evropska predstavnica kulture, ali ne, taj lokal... Ako je to, to moraš da otkriješ. Da, piše grafit tamo, pa da pročite. Nije, znaš ka? Pa ne, sad moraš da nam kažeš. Kažu Bosanci, ja ran, imam ja svoji probleme. Ne mogu više se bavim tim. Ja sam navikao, i možda je to negde i iskustvo mog života. Ja nisam okačio bas bubaj na leđa, frulu, činelu, pa sam one man band. Ja sam uvijek bio u bendu, u skupini ljudi. Društvena smo bića, pa mi zanime. Nisam solista, ne idem. Znaš. Pa tako i solim se. Nekako to po svaku cenu da izbegneš bilo koji oblik patetike. Znaš, kao, ali stvarno se svede na to kao, pa jebi ga, ne mogu sam. A mi smo se toliko odvojili jedni od drugi da sve, znaš, pa evo, što sad recimo ne sedim u kafani, ok, moderna doba, ne mislim sad na tebi, mene i na ovu priču. Ja sam ipak staromodan, generacija u kojoj ja pripadam se dodirivala. Nismo se virtualno poznavali i ne znali ništa van onoga što piše u tvom bio delu. Ja možda i ne umem da se snađem ovdje da je sve otuđeno, kao dobro ako je tako, pa šta ja? Znaš, definicija je gluposti da kad čovjek pokušava jednom istom metodom, jedno te isto, vidi da ne radi i čudi se što nema rezultata. To je elementarni fazon objašnjavanja gluposti. A sad da ti pokušaš da je, pa neće ljudi, neće. I sad imaš ovu emisiju, onu emisiju, svi debatuju na temu kao, i na kraju okrenu se kao, jel gotovo kao, prebaci na cecu. Znaš, realno neće. Ja nisam negativac, mislim, nisam u negativnom fazonu, nisam malo odušen, nisam, ako išta mogu da tvrdim za sebe, da sam neizlečiv optimista, sve, iako mizantrop, ali ne možeš ti da objasniš nešto čovjeku kao što sam ja, sem rezultatima. Pa dobro, ajde, des, da vidim. Gde? Ko? Pa te, pogledaj, gde god se okreneš, je to vidljivo. Znaš, a to je zato što, ponavljam, nećemo sad pričati o ratovima, sranjima, ogona, ali prosečan čovjek odavde ili je otišao one way ticket, vrlo mali broj je išao da vidi nešto oko sebe. Znaš, onaj stari fazon, bili su oni, kako se zvali, audicija, kako na Sarajevskoj priči, dobrodošli na, u nezavisnu državu, šesti sprat. Znaš, topli ste nad realiste. Ne, to. Sad je, ima ljudi koji iz Budisave nikad nisu bili u Kači, tako, ali sve znaju o svemu, su najpametniji, oni su sve ispite. Ne, pa to je univerzalno znanje o svemu, to smo absolvirali svi mi ovde sa ovih prostora. Tako je, da. I onda je to malo glupo, malo je tužno, malo je čudnjikavo, malo nije čudnjikavo, malo si onda kao, znaš, sad ti pitaš, ne ti, sagovornik te pita, a šta misliš o tome? Pa, okej, ne možeš odgovoriti sem sa krajnje politički nekorektno, pa mi smo glup narod. Glup. Glup! Nemoj sad da me nam nestaneš. Čekaj, stani, nemoj da govoriš. Ako ti mene čuješ i vidiš, sad si se vas postavi. Ja te čujem. Sad je okej. Oni što su negde, mislim, realno, ti, ja sam se uvijek čudio. Ček. Ti hoćeš da mi kažeš, ček, ti si ozbiljan. Ti se ozbiljno pališ na daru po bomaru. Ček, ti si ozbiljan. Ček, sve. A još jedan početi pitati.
iskreno, niti si na pustom ostru, niti je to jedina poslednja, niti naša vrsta zavisi od prokreacije s onim čudovištem. Znači, nema ni puške koja ti upalje na glavi, nego ti to voliš, jebote. Da ti što sviđa. Znači, živjela politička nekorektnost. A čekaj, a ima ih milioni, pa ne bi, gledaju sve to, kaj oni sve to vole. Šta i opet se vraćamo na ono kako Dara od Radojka. Pa čemu, što kaže moj drug pis, sad živi u Južnoj Africi, razumeo sam kada Lepojka hoće da je zovu Lili, razumeo sam razna ta porođena, a moja komšinica Živka uporno traži da je zovemo Barbara, to nikad neću moći da shvatim. Genijalno. Nego nisi nam rekao šta kaže taj grafit za EPK skraćenicu? Zaključite sami. Da, Novosađani, molim vas, ako je neko pročitao grafit, ja nisam skoro prošla vašim gradom, da, podelite s nama, evo sad sam u neizvestnosti, živa nisam. Da. Znači, ne imaš opravdanje. Krajnje nepristojno, ali vidiš, jedno je, nažalost, sigurno, to je da nije, nema ni tunela. A kamo li svetla? Svetla. Grlo je još daleko od montiranja. Ja nisu ni odlučili da ga kopaju i da li nam uopšte treba. Zašto? Zato što je status quo ovoga očigledno većini nešto što im savršeno odgovara. U zemlji koja ima više slava nego dana u godini, gde je sve važnije sem zdravog razuma, gde je bežanija, i to toliko masovno da bi se i najveći kreten začudio kako to. Znaš, to i sad kao donesi zaključak. Pa koji zaključak? Sve mi zaključujem. Sve očigledno. Jasno je. Šta vići misliš o našoj sceni? O čemu? Ja sam još koje godine predlagao da se ime rock'n'roll u Srbiji promeni. Da se zove Kome. I Kome? Sa kakvom pitanjem, pa da. Aha. A i vi svirate Kome sad, da se ne uvrede njih sedam koji to i slušaju i koji prate, ma osam, ček ti devet, ajde uvek zaboravim nas dvoje. Da se ne bi neko uvredio, ne znam, da su mi strašno uvredljivi. Ne možeš ti sad reći nekom isto, kao je Joćo Smrdić iz usta. Ja nemam izbora nego da ono što moje oči vide, ono što moje uši čuju, saberem u neka svoja aršinska pakovanja i da onda to svedem šta je. I sad kao biraj. Dobar dan. Ovdje imate jedan mali komad suvog leba, ovdje je veliki masni sendvič, kao biraj šta ćeš, kao koliko ti treba da se odlučiš. A nekome odlično odgovara da lovi u mutnom i sve gleda. Ja sad bez zabavljanja ću da se ni ne bojim to. Kada bi sabrao najprostiji merilom nekih ljudi kompletnu skupštinu na gomilu, ako IQ dođe do 12,5, i čemu mi onda pričamo? A mi smo to odabrili. Pa nije, ni Milošić nije došao sam, jedan rekao, dobar dan, olo, ja komandujem danas, demokratski čovjek je izabran. Pa on, a teoretičara zavere više nego stanovnika u zemlji. Svaki ima bar po 15. Uvijek je neko drugi tu, znaš kao, sedim tako jednog dana, ja potpuno normalan, ni divan, ni produktivan, ni sav pametan, ni sposoban, i svetski, i on su došli ti stranci i sve su nam zajebali, znaš. Uvijek je neko kriv. Pa da, samo nisti. Tako da su sve teme nekako, ja sam prebljivac, volim da pričam, očigledno, ne? Ali nemaš temu. Koja druga tema? Ajde, zadaj drugu temu. Pa pre bi pričao o tehnikama nabijanja gliste na udicu, nego o cijelo ovoj priči. Sa sve dužnim poštovanjem, svemu, ali ako ovo već nije prezvakao, ne, ja se za kraj mog razmišljenja, kažem, čudim zaista samo jednoj stvari. A to je, čemu se neko čudi? Ja se tome čudim, da se tu još uvijek čudiš. Ako do sad više nije sve jasno, onda ti
ne preostaje ni jedan drugi zaključak, ne zaključuješ da imaš posta sa glupim sagovornikom. I on me uporno i dalje pita pitanje na koje oči da, evi, izvini, ja sad brak. Ajmo, babo, ovaj, evo. Dobro, naučili smo davno da plivamo u govnima i krauli prsno i leđno, sve okej, okay, da ronimo, sve super, tu glista ta ne mora ni da se nabija, nego za kraj, samo ti kažem da si me mnogo zamislio sada i ovaj, ti mnogo pričaš, ali to što kažeš ovaj, i te kako ima smisla, iako ne znam kako si svestan toga, mizantrope, nego samo za kraj da mi kažeš ovaj, kako se u Njujorku dolazilo do srpske rakije? Ništa prostije na ovom svetu. Kada je podignut, pardon, obustavljen embargo protiv tadašnje Jugoslavije, sećam se, došao je bio Šaban Bajramović, je gostovao u Njujorku s nas. I onda smo mi slučajno ušli da kao kupimo neko vino da ponesem. Ja pogledam kao na all familiar shape, ona, znaš, ona okrugla staklena čutura, znaš, a na njoj piše Jugoslavij sa ja, ali y na početku, znaš. Aha. Nas pismeni ljudi. Normal. Ja kao, excuse me, kao, što je ono, gore? Ma to nešto sad iz magazina došlo, nešto, ako postoje, kaže on, $15. Aj, ja. To kao ono vreme kao ovde da je 500 dinara, znaš. A pazi, odlezala 12 godina ovako, plus 12 u embargu, plus sve, znaš. I, bog te, niko se ne seća koncerta Šabanovog, znaš. A mogu da brzinu ti kažem... Pani Šaban, verovatno. Da. Kako ste se susreli. Rakije koliko hoćeš. Nego, ima jedan moment koji si me podsjetila, bit ću jako brzo. Bio je bend jedan koji je nastupio kao predgrupa Šabanu pokojnom Bajramoviću. Oni su sve Amerikanci bili, svi su iz neke tamo, nemam pojma, Filadelfije, znaš, i oni su od svih opcija na svetu, misleći da su odabrali jednu formu world music oblika, odabrali da sviraju dragače u muziku, znaš. Aj! Čekaj! A, ništa loše, ja marš na tebi kao oblik nečeg smatram srpskim bolerom. To je nešto najbolje na svetu, mislim, ima. Muzika je muzika, ne može da se meša sa političkim konotacijama i sa istorijskim. Ne, pamštam Šabana, celu ekipu njih koji su odande, a sviraju to, to mi je slika u glavi, nastavljaj. Da, ali znaš ono kad krene, ta, pa to je strava, to ništa bolje nema. E, long story short, odem ja backstage, pošto ja to mogu da idem backstage, znaš, kao, da se upoznam sa ljudima, kao, njih jedno 15. Tako 25-30 godina proseka, ne, ne? I kao, ej, men, ovo ono šta, gde, odakle ste vi, sve Ameri. Nema niko ni rodbinu Srba, niko. Sve su pravi Amerikanci i sad njima se to dopali, skupili se i svire. Rekao, kako se zove vaš cenjeni orkestar? Kaže, a ti govoriš srpski? Rekao, ne, ti govoriš srpski. Rekao, da, naravno. I on sav ponosan meni kaže, Zlate Uste. Molim, rekao, Zlate Uste. Rekao, what the fuck does that mean? Girl? You speak Serbian? Rekao, I do, but do you? Ono, uporno meni kao da ja ne govorim srpski, rekao, zemlja, če ne znam na čemu si, ko te prevario, Google ti ne radi, ali daš, ne voljim, aj to nekako preživimo, koga ferma, daš. Šta je poenta priče? Izađe njih desetak plus na benu, a moram dodati da je do tog momenta već cela sa bila poprilično ohrabrena sastojcima pomenute čuturice. I krenu oni da sviraju. Ja sam tada prvi put shvatio da je to uopšte tehnički moguće, da se ta muzika svira tako grozno da ne može da veruješ. To je kao da neko držao prst na gramofonskoj ploči pa ubrzavao, usporavao. Ko pijani vatrogasci, ali bez dramatizacije, bez pretrivanja, horor, horor. Ali čim se čulo delirium.
raspo se Joe's Pub od uzbuđenja i svega. I nešto ja tu prvi put ukapiram. E, tako se osjećaju Amerikanci kad mi sviramo blues. E, bukvalno. A, kakav zaključak, bravo. Da. E, ti ne kraj. Možeš da ukapiraš šta je to dok ne uđeš u srž svega toga, razumem. E? I meni tu bi jasno, bolje better late than never, znaš, i shvatim kako se onda pre toga. E, isto to, u toj priči možeš da povučeš paralelu sa svim ostalim sferama našeg almighty sveznajućeg postojanja, razumem. Šta? Kad budem sreo prvog žitelja ove zemlje, kako god se on zvao, koji je realan u odnosu na svoj status, postojanje i položaj u svetu, sve pa da kaže da mi nismo realno najbolji u svemu i da se okrenemo nekim radnim rezultatima nečega, onda ću ja moći da kažem, pa dobro, to je realno. Ne, mi ćemo iskopati ovaj tunel za 2,5 sata i on će stići do Urugvaja. Bićemo najbrži sa najvećim rastom, ne znam čega i svega, najviše mi je poraslo baš od tog mišljenja, znaš? E, eto ti. E, ali umjesto, znaš, uvijek se vratimo na ono, na konto toga, zasući rukave i sve ostalo, lako je Đokoviću. Da, stavimo malo tu lopticu, malo tu. Da, to je to. Virči... Ujede Bog. Da, hvala ti. Je bio ja travu i ljubio nebo da nije tu, ima direktan link. Eto, direktan link. Ja bi da pobedim ako može. A ne, ali to ti mamu. Mama, ja. Mislim, pošto je u susednoj sobi. Znaš onaj film kad su ovog, ne usetim koje glumice, mislim da je Jennifer Aniston, kad on ima biznis i roditelj je naime da zavede sina. Gledala sam. Pa da se iseli. To je posao ovde. Tačno. Matthew McConaughey i Jennifer Aniston, ne mogu da se setim. Ne mogu setiti kako se zove. Odličan film. To da. U Srbiju. Pa prosperitet preko noći, brate. Samo da se 20% muških iseli od mame, od Kevine, super. Mi smo... I bit će nam bolje. Biće ređe ova govna u kojoj vam plivamo. Hvala ti, Pirči, na ovoj stvarno inspirativnoj večeri. Punoj duha, pre svega, i hvala ti što ga i dalje širiš. I sretnemo se na prvoj nekoj jadici kad isplivamo iz ovih govana, pa da tu rakiju onda ponovo otvorimo. Može? Dobro. Hvala te. Hvala još jednom i hvala vama što ste bili tu uz nas. Vidimo se i sljedeći srede u 8. Do tada Free Space, YouTube, Facebook i Patreon od danas. Uživajte. Kevo! Pozdrav. Kevo je supo, Kevo! Kevo, ne ti! Ništa, vidimo se. Ćao.